Otišao sam u jednu beogradsku kliniku da uradim spermogram. I sad, to je medicinska procedura, ali mi nije ništa tako izgledalo. Osjećaj je čudan uzeti jednu čašicu od medicinske sestre i otići u sobu 2 metra odatle. Izvesti taj medicinski zahvat. Uzeo sam čašicu, ušao u sobu i kad sam bio unutra zapitao sam se koliko bi trebalo sad da se zadržim unutra. Ne želim da izletim prebrzo, odmah posle 30 sekundi izvolite čašicu. A nije mi baš bilo dobro da ostanem pola sata. Da ne pomisle da baš uživam tamo. Izlazim posle 30 minuta sav u znoju. Uf, izvolite, nisam znao koliko mi je ovo trebalo. Hvala. Pa sam ostao unutra 7 minuta. Mislio sam, ok, to je odgovarajuće vrijeme, profesionalno. U stvari, završio sam za 5 minuta, ali sam produžio još 2 minuta da mi se smire otkucaj srca.